Veliko mi je zadovoljstvo da najavim ovaj velik domaći filmski hit koji od samog početka, dakle od premijere koju je imao u Beogradu predno dve nedelje, ruši sve rekorde gledanosti i prodatih karata. Ja se iskreno nadam da će tako biti u Šidu naredna dva dana, s obzirom da vlada veliko interesovanje. Znači, reč je o biografiji Džera Madanovskog od početka njegovog života na Dorćolu, u ondašnjem Beogradu, u ondašnjoj Jugoslaviji, prikazuje njegovo teško detinjstvo, odrastanje na ulici u popravnom domu, ali sve do slave, do popularnosti, jel, kada je postao jedan od najvećih pevača narodne muzike na prostoru Jugoslavije tadašnje. Dakle, nije reč o nekom tipičnom mjuziklu, da tako kažemo, muzičkoj biografiji Džeja, gde se puno peva, gde ima puno njegovih pesama, nego prosto to je jedna krimi melodrama koja zapravo prati njegov život, i glumac koji ga glumi, Husein Alijević, kažu da je jako dobro izneo tu njegovu ulogu. Interesantan je i naziv filma, dakle, zove se Nedelja, ne samo po njegovom velikom hitu, nego i zbog toga što je Džej i umro u nedelju, 6. decembra 2020. godine, relativno mlad, u 56. godini, ali eto, prosto takav je život vodio, pa je verovatno zbog toga tako i završio. Dakle, ono što očekuje publiku ovde u Šidu, u utorak i u sredu, 6. i 7. februara, domaći film Džej, zapravo Nedelja, od 18 časova i od 20 časova i 30 minuta. Moram samo naglasiti da je cena ulaznice 400 dinara i da se kupuje na sam dan projekcije. Dakle, ono što nas mnogi pitaju i ranije da rezervišu karte, moram ponovo biti da, s obzirom da momci dolaze iz Beograda, 3D Mobil, tako se zove firma sa kojom imamo saradnju, insistiraju na tome, dakle, da oni prodaju karte na taj dan kad se film emituje, eventualno 2 sata pred početak projekcije. Prema tome, nema rezervacije, ali eto, ako ste uporni, a ja se nadam da će biti toliko mesta i da će svi oni koji budu hteli da gledaju moći to i da urade.